Dalila Dragojević i Filip Car su se rano jutros izmirili u hotelu, a pomirenje i njen razvod proslavili su žestokom vrelom akcijom. Potom su razmenjivali nežnosti, a zatim je nastala i rasprava zbog toga što je on nije slušao, da bi je car vrlo brzo odobrovolio poljupcima. Vreli poljupci su se brzo pretvorili u vrelu akciju. Dalila je zaskočila cara i ponovo se sve zatreslo u hotelu. Toliko je sve gorelo da su skoro stigli do plafona. Njih dvoje su potom poželeli da ostanu još 7 dana u hotelu. Dajte nam još 7 dana u hotelu, govorila je Dalila. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.